Dobrodošli u novi video, kao što vidite po naslovu. Danas ćemo isprobavanje slatkiša, jednog slatkiša iz Kine. Donio nam je dosta slatkiša, tata, ali ja sam odlučila jednog da vam pošto je najzanimljiviji. Ne znam ne, što je ovo. Da, vidite ovo put. Videla sam na internetu kako isprobavaju slatkiše iz Kine, tako da sam ću i ja da poručim, ali mi je tata donio. Samo se nadam da ovo, ništa od ovoga nije čokolada. Juš, evo, dobila sam neku čačkalicu. Dobila sam ove gumene kao neke bombone. Ovo su džvake i bombone. Ja gutam. Baš sabun da bude. Mislim da su bombone. Lepo su bombone, čačkalicu. Neke kao žele sos ili ovo kupite. Sad to piše da se izruči ovo. Sam da ustanem makaze. Da, makazice. Sad ću to dotakli. I u prvu pregradu. Znači nisam otvorila. I u prvu pregradicu da sipam ovaj kao žele, šta je već ovo? Šta je ovo? Nisam nijela se tijela ništa. Bože, šta je ovo? Juh! Da, izvinite, moj tata se nervira. Dođem tako ne vidite što radim, ali sipam ovaj sos, šta je već. Ću sve da probam da isti. Sam da probam je to. Znači, jako lepo. Lepo mi je, ali lepi se malo. Lepo je. To je kao neka višnja. I sad ću stisnemo ove kao kuglicove. Uzet ću ovako. Moram ja ovo da vidim. Ovo izgleda lepo. Znači, da ne moram prozvoniti. Evo ga. Znači. Ovo je sos. I uzmem ovo. Ovo je kravo. Ovo je sos mi je najljepša. Ovo je kolica sljeda šećerno. Kulica je i baš jako kusa. To je bilo to za ovaj video. Ako vam se video, obitno ga lajkite, šerite i subscribe se na moj kanal. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!